Za Marker govori Mirjana Gašić iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Gospođo Gašić, dobroveče, hvala vam što govorite za Marker. Dobroveče. Nakon ovog teškog incidenta koji se dogodio u Bačkoj Palanci, šta je ono što će Unija da preduzme i koje ćete korake tražiti da se preduzmu kako bi se ovakve stvari zaustavile? Pa prvi korak je preduzet već danas. Naime, danas je u Bačkoj Palanci održan protest, najveći broj škola obustavio je rad i ovo je bila prilika da pozovemo i sve ostale gradovi i sve ostale naše kolege da ovoga puta zaista shvatimo da ne postoji više granica koja može biti pređena. S tim u vezi, u skladu sa zakonskom procedurom i zakonskim rokovima zakazivanja protesta i štrajkova, zakazan je jedan kolektivni opšti skup u Beogradu 16. maja, koji će se organizovati u 12 sati ispred Narodne skupštine, na koji bi trebalo zapravo da dođu ne samo prosvetni radnici, najpre članovi Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, već i svi ostali i prosvetni radnici, ali i roditelji, oni koji su zainteresovani za konačno rešavanje problema nasilja, nagomilanog nasilja u školama. Da, kažete, najavljen je štrajk prosvetnih radnika 16. maja. Je li adekvatna pravovremena reakcija kolega vaših iz cele Srbije i da li ste već kontaktirali sa Ministarstvom prosvete oko rešavanja ovog problema? Upravo, brže se nije moglo reagovati. Naime, neophodno je bilo da se najpre ustanovi da je kolega sasvim dobro i da se zapravo sasvim dobro, da nije životno ugrožen. On ne može biti dobro ni u kom slučaju, ni u fizičkom, ni u psihičkom, kada to sada pogledamo. I odmah je u toku jučerašnjeg dana održana sednica predsjedništva, potom i glavni odbor sindikata i reagovano je zaista najhitnije što je moguće. Zakonski okviri nas obavezuju da to pomerimo za četvrtak i ovo će možda biti prosto prilika da se i ostali onda pridruže. E sad, kada je reč o svim zahtevima koje ćemo mi negde, da kažem, postaviti i ovog puta apsolutno insistirati na njima, to je hitno preduzimanje mera protiv nasilja u školama u svakom mogućem smislu. Neophodna je promena zakonske regulative. Mi smo svedoci toga da je ministarstvo najpre ovu školsku godinu počelo preporukama o smernicama za organizaciju rada u obrazovnim ustanovama. Potom je ova školska godina počela dvema tematskim nedeljama kada mi nismo imali prilike da obrađujemo nastavne jedinice, već smo pokušavali sa učenicima da radimo na tim vaspitnim metodama, brojne primere dobre prakse se trudili da pokažemo, da budimo empatiju kod učenika, međusobno poštovanje, toleranciju, u krajnjoj liniji ljubav prema prirodi, zaštiti prirode. I onda na kraju, kada shvatite da je samo nedelju dana pre ovog događaja održana nedelja sećanja na dva najtragičnija događaja koja su se dogodila u istoriji Srbije, u srpskog školstva, u savremeno doba, da jedan učenik počini takav masakar nad svojim drugovima, drugaricama najpre. Kad vidite da su svi mediji apsolutno podržali tu nedelju sećanja, da se REM uključio prekidom programa i dočeka vas posle samo nekoliko dana jedan ovakav incident, jedna ovako nasilna situacija, onda zaista shvatimo da je problem u poštovanju zakona. Zakon je izgleda mrtvo. Imate objašnjenje za ovoliko nasilja u školama i za neadekvatnu reakciju celokupnog sistema? Što se tiče objašnjenja, ja ne vidim drugo objašnjenje do da mi živimo negde u nekoj kulturi nasilja. Učenici i mladi na sve strane imaju prilike da uoče brojne nasilne situacije. Da li je to u medijima, da li je u izveštavanju sa nekih skupova, da li je to recimo neki od tragičnih događaja o kom smo nedavno govorili, opet se govorilo samo o nasilju. Da li je to skupština u kojoj učenici svakojake stvari i uopšte mladi mogu da gledaju? Ja ne znam šta je tačan okidač, ali svakako smatram da je, bez obzira da li se radi o učenicima koji pripadaju mlađim ili starijim maloletnim licima, uloga porodice ovde apsolutno zatajila, uz svakako zakonsku regulativu koju je država morala na vreme da obezbedi. Gospođo Gašić, hvala vam mnogo što ste govorili za Insight.